все будет подброшен к клиенту на диване, в больнице, в боку Херцеговина, потому что тоже не дали протекторат, потому что мы отговорили сацию, мы ложили на диване в больнице, когда мы за 21 сачи уж мало годину предузимала меры, да мы направили функционалную державу, но на против дозволила локальным политичарима да раде шта хоће и како је време одмицало и видело се да им они не могу ништа и неће да чине ништа, утолико су се одни више осидили и играли како је наш премијер рекао пинг-понг медисобно, ја мога го окружу за ово и за оно и на тај начин се конгенирую своје бухаќе.